Prodavci koji su do juče izlagali antikvarna izdanja na milost i nemilost vremenskim uslovima, sada će svoju robu moći da čuvaju unutar tezgi u ulici 1300 Kaplara. Ova tezga je za nas nešto neprocenjivo. Znate, nama je kao da je od samoga zlata napravljena, jer nas spašava, znači, i od kiše, i od snega, od svih vremenskih nepogoda. I što je ovo jedan kulturan način da se prodaje, znači vidite, lepo se tu poređuju, izlože knjige, ljudi koje to interesuju dolaze. Aleksandar je 10 godina prodavao knjige na ulici, a Verica mu se priključila pre 5. Nedavno su počeli problemi sa komunalnom policijom, a rešili su ih uz pomoć Jovana Ćirilova, koji je jedna od stalnih mušterija. Napisala nam je 3 dana svakim danom kaznu, a 4. put nam je oduzela knjige. I onda je gospodin Ćirilov naišao, ja sam mu se obratio i izneo naš problem. I on je taj koji je inicirao sve ovo. Tako da smo se mi obratili molbom prvo opštini Stari grad, a i gradonačelniku Draganu Đilasu da shvate da ne trebaju da nas jure, zato što je to ipak kultura, stara knjiga je stvarno jedna dragocenost. Kao vlasnici samostalne trgovinske radnje, što je u ovom slučaju tezga, oni će imati dodatne troškove, ali kažu da im to ne smeta. Neće biti problem jer će to biti paušalno plaćanje, imat ćemo, znači, teći nam staž i penzijsko. A veliki je pomak, znači vidite sami, tezga je lepa, znači bit će kulturnije, lepše i lakše nama. Prolaznike jedino brine da li će im promet biti isti. Delo je sređenije, lepše za oko, ali mislim, ja sam zavučen i tu. Ako su dobili tezge, to je sve super. Znači imaju i tezge, nisu na ulici, ono, bukvalno na trotoaru i ja mislim da vam je ugodnije i prijatnije ovde. Isto je prometno, isto je sve. Sve je to u redu. Mislim, oni treba da postoje. Ulicu 1300 Kaplara od sada slobodno možete zvati i ulica Otvorene knjige. Ovaj naziv je dala upravo Verica, inspirisana ulicom Otvorenog srca, ali i misleći da knjiga kada je otvorena ima najveću vrednost. Za Vesti televizije B92, Ana Raca Milovanović.